Onda kreće gibanje, ne? I za luk, ne? Lana je tam poprilično ispustila, ne? Znači treba, ne treba se bog zna kaj penjat, ali treba visoko i rano na plava vrata, ne? Glavni dio zava je u plavim vratima, onda se laga pa direktno, pa dole, crpu, pa je skoro stalo. Nema nijakog problema. Šta mi čuješ?